Sanjao sam smrt majke i sve ono što ide uz to, oproštaj, izjave saučešća, kajanje što nisam bio više uz nju, srećom, sanje, a to sam saznao tek na kraju i osetio takvo olakšanje kako dugo nisam. Ali i u tom snu naučiš nešto čega možda dovoljno nisi ni svestan. Koliko ti znači, koliko je voliš, koliko ti treba. I javila mi se po prvi put neka praznina koju nikada ranije nisam osetio. Neka tupa bol koja slama, toliko jaka da ni sa čim ne možeš da se uporedi i potpuno poražava. Posebno što je imala 60, što je mogla još da živi, i moje lutanje koje je nastalo posle toga, gde više ne veruješ nikome i ne možeš da nađeš utočište, samo lutaš. Zanimljivo mi je koga sam u snu zvao. Ko mi je bio devojka, najbolji prijatelj. Kome sam se ispovedao, zašto baš oni, od svih. I otišao sam kod oca. Da budem uz njega. Zanimljivo. Takođe, sahrana je bila bez puno ljudi i ne sećam je se dobro. A da nisam, kasnije bio siguran gde joj je grob i kako da ga nađem. Takođe, isto po prvi put, shvatio sam vrednost groba i taj osjećaj da je neko tvoj tu, da i dalje treba da brineš o njemu, a ne da ga izdaš, napustiš. Srećom, živa je. I nikada nisam bio srećniji što je živa. Shvatio sam da majka nije samo biće koje nas je rodilo, nego i zaštitnik, nešto mnogo dublje i veće, čega nismo ni svesni dok je pored nas. Ali tek kada ode, shvatimo svu razmeru svega što odlazi zauvek. U snu nisam mogao da zaplačem. Osetio sam da tek treba da otpatim, samo da se sve završi, pa da mogu na miru sa sobom, srećom. Nema razloga, živa je i sve je mnogo lepše i bolje sa njom.